Organizator je Institut za javno zdravlje u Nišu kao najstarija ustanova preventivne zdravstvene zaštite na Balkanu. Govorit ćemo kroz 10 sesija o ishrani i zdravlju, životnoj sredini i zdravlju, o zdravstvenoj edukaciji i zdravstvenom vaspitanju mladih. Govorit ćemo o problemima hroničnih zaraznih, nezaraznih bolesti, o aktualnim parazitozama, antimikrobnoj rezistenciji, savremenim problemima u mikrobiološkoj dijagnostici, ali ćemo govoriti i o implementaciji zdravstvenih informacijonih sistema u sistem zdravstvene zaštite. Direktor Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji Fabio Scano, koji je jedan od učesnika kongresa, istakao je da prevencija ne predstavlja samo sprečavanje nastanka bolesti, već održavanje dobrog zdravlja. Prevencija je ključna, rekao bih, i nije samo društvena, već i individualna odgovornost kod svakog od nas. Meni je jako bitna ova konferencija, zato što je prevencija od izuzetne važnosti. Govorit ćemo o tome koliko je bitna ishrana i ostavljanje cigareta. To su veliki problemi u našem društvu. Zato je sa edukacijom potrebno početi jako rano, još od školskog uzrasta, ako ne i ranije. Stepen zrelosti jednog naroda se i ogleda u tome da li se preventivno ide na zdravstvene preglede ili se na neki drugi način pristupa uopšte zdravstvenoj kulturi. Iz tog razloga izuzetno nam je važno da imamo ovakve susrete, kao što su 56. susreti ili 56. kongres preventivne medicine u Nišu. Ovom prilikom je najavljeno da je u okviru projekta koji Ministarstvo zdravlja sprovodi sa Evropskom unijom za rekonstrukciju Instituta za javno zdravlje u Nišu opredeljeno 1.300.000 evra.